Stanje anksioznosti, to je to stanje strepnje. To je lebdeći, neodređeni strah, tjeskoba, osjećanje bojazni, strepnje, uznemirenosti, napetosti, koje se od straha razlikuju po svojoj složenosti i rasplinutosti. Tu nema ničeg konkretnog. Tu kad pitate osobu čega se boji, ne zna. Ne zna čega se boji. Ali to je taj strah koji nije vezan, koji je u budućnosti. To je ovo Marija što je pričao, umriješ. I šta će biti sa mojim mužem? A kad bi čovjek pitao, čekaj, ti sad imaš rak, ti se sad nešto dešava konkretno, ti lekar dao papir, ti neko nešto rekao vezano za to, nema ničega. Ali naša mozak može takvu fantaziju da razvije, da mi već sami sebe oblačemo. Bukvalno ovaj, sahranimo i vidimo sopstvenu sahranu i oplačemo i vidimo svoju decu, samo sve odradimo. A pritom nema nikakvih indikacija. I to stvara, Marija vam je to dobro opisala, to stvara užasnu tjeskobu. Ko to nije doživao? Ja sam u par navrata doživala taj stepen anksioznosti. To stvori toliko tjeskobu, gore nego da vam se nešto stvarno desi. Kada se nešto desi, onda makar oči vide, telo se mobiliše i onda znate šta će biti. A ovdje imate čitav fantazam koji se samo vrti, vrti, a ne možete ništa. I samo vas obuzima i drži. I da, u ovom neprijatnom osjećanju dominira iščekivanje. To je to ono iz dana u dan, čekam da se zlo desi. E sad ćete reći, ali kako se to nama hrišćanima dešava kad je Biblija puna obećanja? Stalo govori, ne bi se ovoga, ne bi se onoga, ja sam s tobom, ja ovaj s tobom, sve mi imamo. Ali opet je strah užasan. Da, to je anksioznost. Anksiozni poremećaj, to je skup poremećaja u kojima dominira simptom anksioznosti. Ali to može da bude i obsesivno kompulsivni. Znate, kad je anksioznost pritisnut na jako dugo, ako se ne leči, ako se ništa po tom pitanju ne radi, ona postaje anksiozni poremećaj. Ona nas stvara fobije, paranoje, obsesivno-kompulsivni poremećaj i milion drugih poremećaja. Ona se samo nastane. Neće da nestane samo od sebe, koliko god mi to želimo. Bitno je da budemo svesni toga, jer to stanje već od iščekivanja. Naše telo je užasno mobilisano, uplašeni smo i jako nam je teško da funkcionišemo. I naravno, anksiozne ličnosti zovemo sve one ljude kod koji su skloni tome. Znači, čim najde neka kriza, oni ulete u to. Znači, za svaku bilo koju krizu, šta ja znam, desi se neka saobraćajna nesreća negde, neko u porodici se razboli, nešto se desi, oni su već uleteli u stanje anksioznosti. Anksioznost je jako naporna. Jako mobilišuća. Da, šta je to što nas čini podložnim s tome? Mi kao hrišćani, ja volim Božje obećanja, kad Isaija u 43.2 kaže, kad pođeš preko vode, ja ću biti s tobom, ili preko reka, neće te potopiti. Kad dođeš kroz ove, nećeš izgoreti i neće te plamen napaliti. Zato nije predivno obećanje. I deca su pevali nešto na te. Kako predivno obećanje? Zašto ga je tako teško verovati? Šta je to u nama što nas preči da to istinski poverujemo? Znate, mi čak to možemo i da ponavljamo, po mantru nekad to ljudi ponavljaju i ponavljaju, ali nikako to da postane toliko deo nas, da nas istinski oslobodi, oslobodi anksioznosti. Šta je to što nas uči, što nas čini podložnim strepnji? Često je prerana izloženost preteškim iskustvima. Kad smo mali pa ne možemo neke stvari da podnesemo, one nam se desi. I mi nemamo kapacitet za podnošenje tog stresa. I kad nam se to dogodi, onda postajemo podložni. Isto prezaštićenost u ranom razvoju dobu. Prezaštićena deca koja nisu imala dovoljno iskustva. To su dve krajnosti. Ili oni previše izloženi, ili oni previše zaštićeni. Ali jedno i drugo može da stvori kod dece kako kasnije dobu podložnost, kao anksioznost. Emotivna nestabilnost i nenahranjenost.
Ja sam često među hrišćanima govorila o emotivnoj nastranjenosti. Nama je Bog dao jedne druge, jedni drugima. Šta niste zašto? Da bismo delili klubu, da bismo vikali Gospod s tobom svake nedelje, da bismo se onako tapšali po ramenu, delili lepe komplimente. Ja mislim da nas je dao jedni drugima iz drugog razloga. A to je da hranimo jedne druge. Da brinemo jedne druge. Da emotivno hranimo jedne druge. Emotivna nenahranjenost stvara podložnost. Svima nama treba i ljubav i pažnje, i pripadnost i posvećenost i uteha i svašta nešto nam treba. Tako da, emotivna nestabilnost i nenahranjenost. Nepoverenje u druge, u život Boga. Ljudi koji su anksiozni, oni ne veruju u budućnost. Oni ne veruju u život. Ne veruju da će nešto, kad ih pitate za percepciju, ja često imam u psihoterapiji i kažem, ajde sad kako zamišljaš sve za 5 godina? Oni ne veruju sliku, oni ne veruju da, oni su već sebe sahranili za tih 5 godina. Ili imaju neki rak, ili leže negde na onkologiji, ili su bez ruku i nogu. Nema nikakve vere u budućnost. Tako da iz tih razloga nepoverenje, nepoverenje i druge ljude, neprimanje od drugih ljudi. Ne verujemo da imamo pravo da budemo srećni. Znate, neki baš vole da budu nesrećni. Mislim, neko baš neće, daš mu sve, on neće. I onda kada pitaš, što je tebi toliko teško da budeš srećni? Često je to patologija koja vuče iz detinjstva. Mama mi je nesrećna pa sam lojalna mami, pa moram i ja da budem nesrećna. Ili neko mi je u porodici nesrećan pa ne dao Bogu da ja sad njega izneverim pa ja budem srećna. Mislim, pa ne, to nekad zvuči smešno, ali stvarno ja to prepoznala u psihoterapiji kad ljudi kažu, pa sve imaš u svoje, dobro muža, zdravo dete, dobro posla se, ali nesreća pa nesreća. A žene su baš sklone to. Što dobro ženo, šta ti više treba od života? Šta sad još hoćeš? Ja kažem, pa mama mi je nesrećna, pa ajde ja sa njom, da ne pravim separaciju od majke, ne smijem da dođem mami i da kažem ja sam potpuno srećna, pošto mi je mama u depresiji, pa kad me vidi bit će užasno pa time, jer sam joj nisam lojalna. I onda se mi solidarišemo sa s tim nesrećnima, pa i njim. I pored toga što nam Bog dara dovoljno. Za radost. Emotivna zavisnost. Nema separacije od roditelja. Emotivna zavisnost. To je ono večito traženje. 45 godina, 50 godina, i još uvijek, mama! Ima jedna fenomenalna pesma, Barry mi je italijanska opera, ono, mama! I ovaj, moj usta sad zapravo sa našim sinovima koji mi je postala Pavarotija pesma, mama. Pošto na italijanskom cijela pesma i govori o toj jednoj zavisnosti, pošto taj koji je pisao pesmu je otišao u Ameriku, ceo život patio za mamu koja je ostala u Italiji. E tako je to nemanje, alo bre, pa ja sam odrasla, imam dovoljno godina da brinem o sebi, da budem svoj čovjek, da preuzmem odgovornost za sebe. Večito mi je neko drugi kriv za nešto i večito mi nešto treba od nekih i svi moraju da mi budu mama. Ajde sreće da to ostane samo sa našim roditeljima, nego to što radimo tu, mi projektujemo na celu crkvu i sednemo ljudima na glavu. A opet mene nisi pozdravio, opet mene nisi podržao po ramenu, a opet mene nisi rekao da me voliš, a opet mene nisi... Da odrastite već te. Završite proces.